epizodi skijamo kroz Srbiju. Niz padine i kroz šume Golije. Ove godine da nađemo ovoliko snega na jednoj planini, to je neverovatno. Nas dvojica smo očarani. Jedva čekamo da i vi vidite šta je Golija. Naravno, ne samo za skijanje. Golija ima neverovatne predele. Ova lepotica se prostire kroz nekoliko opština i spaja ljude različitih navika, delatnosti, veroispovesti, ali sve ih povezuje ljubav prema njoj, Goliji. Vidjet ćete mnogo dobrih vožnja, jednu nezgodu, nas dvojicu nekim novim ulogama. Sreli smo jednog dragog kolegu poreklom iz Ivanjice, koji je došao sa rakijom kao pravi domaćin. Ma nećemo sve da vam prepričamo, zato... Idemo! Golija je najveći biser jugozapadne Srbije i ljudi, koliko ovde snega ima. Golija je neotkriveno blago naše zemlje. Naravno da je neotkriveno kada su zimi putevi do nje zavejani. Pa do nje ne možete doći bez zimske opreme za kola. Evo ga. Jesi, a? Već si završio. Stavio sam, da. Pa meni nešto neće, ispada mi ovde. Pa, druže, ne možeš u rukavicama bez otvorenih prstiju, brate. Smrznuće mi se ruke, bro. A i čuvam manikir. Pa kao nisam uradio da ne vide ljudi. Čekaj, čekaj. Samo ovako. Prebacimo samo ovako. Ja šta? Mnogo lakše deluje na reklamama za ove stvari. Dobro, svakako je lakše nego lance kad stavim. Jesu. Srećom imamo čarape. Jer kao što vidite, zavejan je put. Sreći imamo čarape jer je baš hladno i smrzle bi nam se noge. Evo ga, bate moj. Bravo. Bravo. Pa, brate, ali vidi, da nismo poneli čarape... A glumci kao posle njima lako. Da nismo poneli čarape, boga mi, proklizavanje je ovde ozbiljno. Da. Evo, veje. Bez opreme zimske, ne idite na planinu. Ajde. Ja sam prvi put u životu na Goliji i za sada stvarno kao da sam ono što se kaže kad nešto valja kod nas, pa kažu kao negde preko. Ali stvarno, evo ovo okruženje ovako, mislim, neviđeno nekako bajka. Bajka, stvarno. Jeste, Golija je blago zatalasana, šumovita, prelepo je. Da. A gde smo sad ovo? Ovo je... Pa evo, ovo je parking koji je Skijalište Srbije uradilo u sklopu instalacije šestoseda koji treba da se radi ovde na delu koji je desno od nas. Znači ovde nadmorska visina je 322 metra i razlika o polazu i izlazu žičare. U sastavu tog i u zahvatu te instalacije su trenutno dve staze trasirane sa ovim ski putevima koji povezuju ovaj parking sa polazom žičare. Tako da je... Mislim, instalacija i staze su lepo orijentisane. Evo vidite ovako kako vam sunce, znači, greje nam ovo od ranog jutra. Staze su orijentisane severo-severo-zapad. Tako da su... Znači, nema topljenja juga. Da, nema topljenja, onako da kažem, zaklonjene su. Tu je malo i neki ovaj deo gde neki kao potočić ide u zahvatu tog potoka, tako da će to biti stvarno lepo i... I mislim, za u interesu svih nas, skijaša i vas, bordera. Da. Naravno. I vas, bordera. A je li ima smeštenih kapaciteta za ljude? Pa ima nešto malo, ali razvojem skijališta, verovatno, ići će se u nekom...
Mada je sad ovako baš prelepo kad su razbacane kućice onako, da. Pa je u snegu razbacane, pa onako neka idila nadam, baš. Iskreno se nadamo da će to sve biti u skladu sa nekim planom. To, da neće biti hotelčine neke od po 500 soba. Neće se pretvori u zlatim. Nadamo se, nadamo da. Se. Tako da dužina te jedne staze je negde oko 1600 metara, te druge 1400, ali je, ovaj, mislim, interesantno da je negde ranga plavo-crvene ta jedna, aha. A druga je plava. Tako aha. Da je za rekreativce idealno. A to je to što ove staze koje sad postoje? Koje su planirane da ovaj... A koje su planirane da dođe? Koje su uz ovu instalaciju, ali s obzirom da ima prostora tu za te neke druge ski puteve, za početnike, baby liftovi... Ima to za kao neku crvenu, onako malo kao crvenu. Pa ima taj jedan deo, sam početak je onako interesantan za vas, ovaj, ta aha. Crvena koja je onako za skijaše. Vidimo da ima i šume i dubokog snega, snaći ćemo se mi. Naravno. Hvala puno na razgovoru, mi bismo sad iskoristimo ovaj prelepi dan. Da. Pa ja mislim da ste okasni. Ja mislim da ste okasni. Nije do nas. Da, ili nije do vas? Da. Dobro. Našli smo mesto onda, za parking. Onda slobodno, evo, šume je tu, da. Sneg je hvala tu. Hvala puno. Sreću da šuvek nema ko da buši to, da sad ćemo mi. Hvala. Naravno. Mi idemo da uživamo. Žuti nam je objašnjavao kako će se skijalište razvijati u narednim godinama. A mi smo željni vožnje otišli da čekiramo staze koje već postoje na Goliji. Treba da se vraćam za još nekog. Da. Samo ga pritisneš pa mu čutku bez nema. Za Bartu, nema, ovde mi nema. Ovde mi ga nema. Sad ćemo ovde. Možeš na mom blande. Bravo. Ljudi, ono što obično imate priliku da vidite na Instagramu i kažete wow, šerujete i ostalo. Ma, ovo je fotomontaža i ostale priče. Evo, mi sad imamo prilike to da gledamo ispred nas. Ja peko. Ja peko, brat. A, bravo. Brate, vrh opet u nedelju, ovako nema nikog, dođeš. Idemo na žičaru da konačno probamo staze. Staze ili... Šumicu. Ovo je kula 2, kula 1, zadovoljni smo, sidro nas je izvuklo, sad idemo na ovu drugu stranu, pa će da vidimo. Let's go!
Uši! Uši! Predah mali u šumici, mora da se okrepimo, okrepljenje uvek dobro na skijanju. Trenutno ne znamo baš najbolje gde smo, ali probit ćemo negde neki putić. Ovamo, ili ovamo, sunce se probija, lepo nam je baš. Vidi pešaka ili bordom, ali sići ćemo do dole, to je sigurno. Čekali, ovo smo tražili, raspitivali smo se na 100 strana gde može malo da se prođe kroz šumu. Da, na kraju smo odlučili da sami probušimo. Stvarno je lepo, sad još kad smo probušili ovo, sad ćemo drugi put da prođemo kao ono border cross. Ne pokušavajte ovo kod kuće, jer nema dovoljno snega, naravno, dođite na gore. Pa jao, vidi ovo, ljudi! Pazi ovde! Dobra, čo! Vidi sunce što se probija, brate! Pušenje, ba to! Idiotu! Pa da! Urato! Mesto, iskustvo. I ovaj pogled koji te sačeka kad izađeš iz šume, kao nagrada, neverovatno. Dobar. Joj, ulete dečko baš u momentu. Šta je bilo? Ruka? Stani. Ruka, noga? Ruka. Ruka, uzmi kameru, ugasi. Koja? Leva? Leva. Mislim da je samo udar jak. Stane, že bi verovatno strujica, ono, udar. Da, sve je. Prva pomoć, evo. Tu je doktorka. Stvarno doktorka? Jeste, stvarno. Anestezijolog. Ajde, sad ću vam reći, ovde me jako boli. Ne, to je udar. Kako se uvek nađe doktor kad je potreban. Tako je. Mislim na mene. Jesi li vratio? Doktor za ljubav. Hvala ti mnogo. Ne mogu da stegnem samo. A lakat, ramel, možda pomeraš? Eto, videli ste. I kada je teren ravan, i kada je mala brzina, morate biti koncentrisani da se ne bi dogodila nezgoda. A verujte mi, Đete je skijaš koji može da spusti sve. On je, hvala Bogu, dobro. A imali smo i sreću da se u redu našla doktorka. Dobro je biti siguran u sebi i u svoje sposobnosti. Ali zaštitna oprema nije na odmet. Pamet u glavu i kaciga na nju. Ne ugledajte se na nas.
Fićo, mi smo ti ovde prvi put, ali smo se već odomaćili, brate, evo, za nekih koliko smo ukupno, 5 sati. Pa da, da. 5 sati. Došli smo ovde, nismo imali pojma ništa. Ti kad si ustao? Nisi spavao tada? Nisam spavao. Dobro, ali nije te bilo na sačekaš, nema veze. Još bolje, sad smo se našli, mi smo ovde došli onako, ko pali s Marsa, rekli su nam, tvoj ćale nam je rekao, ovde si je kula 1, ovaj vrh se zove kako? Aj ti nam, brate, malo. Ovaj vrh se zove kula, staze vode kula 1, kula 2, kula 3. E, mi smo bili na kula 1, kula 2, na kula 3 nismo bili, to je tamo još, jel? Tu ću ja da vas vodim. Te, super, eto taman, si došao u pravom trenutku. A ti si ovde domaći, kad si počeo da skiješ, šta si rekao, sa dve godine? Pre dve godine, da. Ne, da skijaš? A, sa dve godine. Sa dve godine, a bord pre dve godine. Sad ima 4. Pre dve... I bord pre dve, tri, koliko? Da, dve, tri. Ovde si cele zime, jel? I uživaš, ima snega tokom cele zime. Tokom cele zime. Gužve. Vikendima. Vikendima, jel? Pa da. Znaš nešto šta ima ovde oko nas, gde se nalazimo? Prvi put smo na Goli obojica. Ispod nas je Pešterska visoravan. Poviše su crnogorski vrhovi Komovi, Durmitor i Bjelasnica. Koponik, gde je odavde? Tamo je. Tamo, jel? Tamo, da. Dobro, ovde smo stvarno okruženi ozbiljnim planinama. Tu smo. Pa ćemo da vozimo. Pa ćemo, ajde. Ajde, gde ti bord? Idemo. Ajde. Idemo da nas Fića provoza. Hvala ti za ovo. Za ovaj spust. Mi smo danas cijel dan pokušavali da nađemo ovako nešto. Eto, to je bilo odmah tu iza ugla. I ovo je uživanje. Viktor je toliko mu je bilo lepo da je prosto nastavio. Nije ni čuo da stane. Ali dobro, verujem da uživa. Reci mi, ovde smo kod ovog nekog potočića. Jedan smo preskočili tamo. Da, jedan smo preskočili. Ovde je drugi. Leti. To me zanima. To ste da te pitan kako je leti ovde. Leti ovde fenomenalno. Ovde ima jedna staza, zove se staza zdravlja. Dobro. Ona ide u krug i 4 km ukupno dugačka. Pešake, poljud, ko će da uživa u šumi, je li tako? Da. I ta staza vodi ovamo kroz šumu. Gore? Gore, da. Izlazi se ovamo kod izvora. Aha, tu kod izvora gore? Da. Tu je lekovita voda. To je ovaj potok, jel? Taj potok, da. Znači, možemo da siđemo malo da popijemo. Hoćemo? Ajde. Lekovita i ledena. Divno. Mogu da zamislim kako i leti ovde, kad je vrućina, pa kad dođeš da se okrepiš malo divota. Ja nikad bolje. E, to hoću da čujem. Ljudi koji su odavde, koji su lokalci, a koji ne razmišljaju o tome kako će da odu u grad, nego uživaju u ovome što im je Bog i priroda dao. Tako je, tako je. A mi idemo dalje. Ovaj momak je unuk čuvenog goluba sa Golije, u čijem su privatnom vlasništvu sve aktuelne žičare i staze u odvraćenici. Ta familija obožava skijanje i zimske sportove. Oni ulažu i rade u svom kraju na svojoj dedovini. I rade ono što najviše vole, usrećujući ogroman broj mališana i ostalih posetilaca Golije. Bravo! Aj, uzdravlju. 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 Uzdravlje. Uzdravlje. Yeah.
zapalimo zbiru. Da, da. Pusti! Mislim da govorim u ime obojice kada kažem da je Golija za nas veliko otkrovenje. Sinoć kad smo došli, kad smo videli Snežinu, smo bili oduševljeni, a evo sad smo i u praksi uspeli da doživimo ovu planinu na neki način. Imamo sreće što nije velika gužva, ali evo sad otprilike smo negde na pola dana, jedan sat je, i do sada smo spustili sve tri staze koje postoje. A malo smo išli. Malo smo nešto čačnuli sa strane. Tako da... Snega ima i za pravljenje anđela, i sneška, i sankanje, i skijanje, i... Još samo dodamo da upadnemo na sliku. Da, ajde. Upadnemo u sliku dece koja nisu tražila da se slikamo. Nisu nam tražili, mi ćemo njima. Jel možemo da se slikamo s vama? Jel možemo mi da se slikamo? Pa znamo mi! Ajmo svi ruke gore! Dovoljno vremena u emisiji da vidite kakve smo sve lokalne specijalitete probali. Ali ako ste u okolini Novog Pazara, jednu stvar morate da probate. Ajmo gore. Da, Novog ima. Ajde. Jasmine, kažu da nisi bio u Novom Pazaru ako nisi došao kod Jasmine na mantije. Poslušao si savjet svih. Je li tako? Sve si poslušao. Došao si na pravo mesto u pravo vreme. Nije baš pravo, ali napravit ćemo nepravo. I ti imaš hrabrosti da pustiš nas dvojicu da zavijemo mantije. A dobro, neće on to posle da proda. Dakle. Će baci. Da znate, ljudi, ko pravi mantije kod Jasmine. Slučajni prolaznici. Znate li da uvek imamo po jednu, dve devojke pred udaju na praksu? Stvarno. Ovo je prva situacija da muškarci dođu na praksu, ili ćete se udati, a možda se oženite. Vidjet ćemo šta će biti. Zavisi od našeg umeća, jel? Od ishoda, da. Neko mora da zna da napravi mantiju u kući. Od kad postoji ovo mesto? 20 i nešto godina mi kako radimo, porodično svi. Na mlađima sve to staje, ali moraš da pitaš starije za svaki savjet. Naravno. Ništa bez njegove saglasnosti. Tradicija, recepti su stari. Normalno, poštovanje roditelja. U čemu je fora, naravno ne pitamo za tajni recept, nego u čemu je fora da bi mantije bile dobre? Šta treba, bude dobro testo? Veruj da nema recept. Da nemam pojma. Da. Recept je svaki isti kao na Google, kao ovde, ali tajna ti je u poštovanju, međusobnom, u ljubavi i tajne u veštim rukama i kvalitetnim sastojcima. Koliko mantija dnevno napravite, otprilike? Pa 2 do 3 hiljade. 2 do 3 hiljade? To je. A dobro, ali ti šalješ zamrznuto, šaljem, pa radim ljudi kod kuće radi, mogu jeste, i da... Jeste. Proslave isto... Proslave, pa nijedno naše veselje ili ručak, bilo koji ne može da se zamisli bez tepsije mantije ili tepsije pite, a posebno mantije. To je kao kraljica sofre, kralj zalogaja. Znači, kad kažeš mantije, misli se na testo sa unutra mesom. Jeste. Ali ti praviš i ove druge, i sir pravite. Pa, ne, za radnju ne pravim, to pravim za tržište vani. Ali ima pita. Tamo mantija s sirom, ima pita sa sirom, ima burek takozvani, to je s mesom, zna se šta je, to je to, zeljanica. I u toku slave imamo i posne mantije s šampinjonima, znači raznih ima. Bravo, sve po poručbini. Sve, naravno. Nemenje, da probamo mi, da probamo da jedemo. Ovo, živ. Aj, pusti i da spreme, da vidimo jesu za udaju. Da probamo, koji će ajde, prvi? Ajde, ti si paca i on... Ajde, ti si počeo priču. Oni više kuvar. Za udaju nego... Oni više, da, bliži je, svakako je bliži, tako da... Ovo je bolje aca probam. Dajte, ovako, ovde. Još, stavi malo šta si se stisio. Da, ajde. Mantije s mesom, ne smije bez mesa. Tako to su je. Ti sme... E, sad su s mesom. Ono malo pre bez mesa. Dobre. Dobro glumi. Dobro glumi, jel? Dobro glumi, vidiš. Ajmo dalje. Odmah, evo, ajmo dalje. Nema. Ne, Aca stvarno ostavi, inače dobro kuva. Ostavi neku za njega. Vidim, njemu mnogo priča za priča, pa neko stane za njega. Da vidiš šta će da bude. Daj da srolam jednu manticu. Evo. E, ček, ja ću to. Je li to dovoljno, jeste?
Dovoljno. Ovo će neko da kupi. Jasno vam je ovo što smo mi... Vi napravili, vi pojeli. Ne smijem da rizikujem. To ti kažem. Spakujem. Zanimljivo je, da. Dobro, verovatno i ovo testo se pravi na neki specifičan način. Ne, ne, ima posebno termin, kad, šta, kako, sve ima. Znači, ipak nije sve u Google. Pa, dobro, ne mogu da ti kažem ja sve. Ne, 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 kad su ugase kamere, onda će... Vala ni tata. Dece imaš? Imam troje dečice. E pa divne, to, znači male. Na njih ćeš preneti verovatno jednog dana ako budu hteli da... Voleo bi da bude na njih, ali ovo se sad sve menja. Škole, fakulteti, čuda. Da, da. Neko stane ovako, ne znam se. Dobro, ali mislim da može i od svakog posla može, dobro može. Da se živi ako može. se posvetiš tome i radiš to što ti kažeš s ljubavlju i... Naravno. Koliko se peku? Do pola sata. Pola sata? 5 minuta do pola sata. Mi imamo pećnice malo. 250 do 300 stepeni kući, a ovde su pećnici do 400 stepeni. Aha, uf, uf, uf. Da, da, da. E, pa i to je fora, isto to je verovatno i to fora. Da se nečim premažu posle, ona. Beli luk, jogurt, kiselo mleko, sve. Sad idemo dole da prosve. Mm. Sad ćemo da probamo šta ste umesili. Mić obožava beli luk. Sad će probati. Čemo da idemo, a? Ajde, sad idemo odmah da probamo. Sveže da ulazite. Sveže to je ono što ti napravio. Da provariš ti. Evo, sad ću da vidiš. Još ako je pomriješ, šta jesi? Kupine, kao što da vozim, ne znam upacu rikve u brzinu. Pravite vam. Jes, ova ne, ova je gorena. Na brisače, na sve. Vratili smo se iz Pazara na Goliju da prespavamo na čistom planinskom vazduhu. O, evo ga i Johnny. Kako se spava na Goliji, uopšte na planini, ali ovde je vazduh. Komiranje, komiranje. I nema žurki ispred, nema svadbe u holu. Ništa, sad ćemo da idemo na doručak, ako je dobar kao večera. Da, da, večera je bila nestvarna, a nadam se da će doručak biti. Doručak mi je inače omiljeni obrok, kad je dobar. Na skijanju pogotovo mora jak doručak da drži, vala. Idemo se dole. Hajde, hajde napolje, hajde napolje vi. Kao što smo već rekli, na Goliji se fenomenalno jede. Heljda, jedna od najzdravijih žitarica, uspeva na Goliji isto kao u Rusiji iz koje potiče. A lokalno stanovništvo ume da je upotrebi fantastično. Vidio. Ma još! Izvolite, momci, uživajte prijatno. Sedi malo s nama, brate. Ček, šta je ovo? To je obaruša sa heljdinim brašnom. S heljdinim brašnom, karčamak, jaja, pita, sir. Jel moramo sve da pojedemo? Jel možemo se? Uživajte koliko možete. Mi smo sinoć večerali smo ovde i bilo je ludilo, evo sada doručak. Drago mi da ste zadovoljni. Da. Znate, ovo je vruće. Jel imate puno gostiju tokom sezone ovde? Pa imamo, zimska sezona je odlična, s obzirom da u početku nije imalo snega, opet je imalo dosta gostiju. Da. Iz godine u godinu svakako raste, Golija se razvija. Raste broj posetilaca, tako da kako se zove svake godine, stvarno se podiže neki novi nivo. Ono što znamo je da je najbolja klopa u Vilijela. Mi se trudimo da ispoštujemo svakog. A jeste tu i ti si tu i tokom leta, jel tako? Da, radimo i letnju sezonu kompletno tokom cijele godine. Stvarno. Nije scenografija, stvarno je. Znači, ovo je pita od helj. Evo, pucka. Obaruša, tako zvana. Obaruša, jel? Da. Da li možemo neko kiselo mleko, jel ima? Može, naravno ima. Uf, si žodno. Imaju sve. Danas nema skije. Nema. Stomakom kroz Srbiju gledati. Slow, snime slow. Joj, prati nas ove mali, ajde mali. Neki vidiš, to je još jedan ulaz, verovatno. Aha! Ovo je sidro. Ali ja bi najradije odavde pičio potoka, nek stanu sanke gde mi ne smemo dalje.
Aj, pošalji mi broj od ovog dečka što vozi sanki. Nek dođe, brate, na tanjir ovde. Ti što je ka tanjir? Idemo! Većanje! Ja bih ga ovako tero, a, rata? Možda proćemo malo više ovo srednje ovdje. Ajmo desno pa levo dole, ni izleva. Ne znam da treba završi. Jedan, dobro, ali odmah poslije. Čekaj! Da, imajte vi ovdje. Bravo. Evo nas na Jankovom kamenu, gde ne može da se dođe pešaka, znači sanke su neophodne. Čekamo još Viktora i onda da spuštamo ovaj predivni, duboki sneg. Opala! Od ovog freerajda lako se dobije upala mišića ova. I srčka. I srčka, brate. Ali... I čista pluća. Jeste. Obnovljanje crvenih krvnih zrnaca. Valjda. Ispade mu šta? Evo, ja odošli iz Kije. A, frka ba to! Frka mi za tebe, brat, mi je za mene. Dobar čovjek. Ništa, šta izgubio ključeve? Sve staze i žičare na kojima su bili Viktor i Aca pripadaju rodonačelniku skijanja na ovoj planini Golubu Pendiću, koji je 2000. godine pokrenuo ovaj sport na Goliji. Sada postoji planinarski dom koji vodi njegova ćerka Neda i koji organizuje brojne aktivnosti za decu. Ova planina pripada opštinama Novi Pazar, Ivanjica Raška i jednim manjim delom Pešterskoj visoravni, dakle Sjenici. Aca i Viktor se nalaze na Novopazarskoj strani, a ja sam došla u Dajiće koji pripadaju Ivanjičkoj. E sada, otkud ja u epizodi? Zato što smo imali dva paralelna zadatka. Viktor i Aca obilaze najviši vrh Golije Jankov kamen, a ja pratim čuvenu dečiju trku. Trenutno se održava kup Golije, a s obzirom da je celu planinu zatrpao sneg, nadam se da će Viktor i Aca stići do mraka. Kako ste rekli, ne zna Golija... Šta je Delija? Šta je Delija? Tako da nikad nema Delija na Goliji. Golija je Delija. Gde se tačno mi sad nalazimo? Nalazimo se na Dajića brdu. To je na 35 km od Ivanjice, na 1420 metara nadmorske visine, gde gazduje, da kažemo, ski klub Golija. Već 30 i nešto godina skijamo ovde na ovoj planini, na ovom delu Golija. I kažite mi, u toku je kup Golija? Kup Golija, da. Nemamo broj, da kažemo, da 30 i neki nije. Bilo je par godina da nismo održavali, tako da je to tradicionalni kup bez, da kažemo, naznake broja.
A kažite mi, molim vas, kategorije su... Pa, kategorije od cicibana pa do, da kažemo, pionira. Cicibani, pahulje. Cicibani, pahulje, sve to. Kompletu. Od 6 godina pa do nekih 15 godina je tako. Voze slalom? Voze slalom, da. Staza je duga koliko? 400 metara. Borimo se uz pomoć lokalne samouprave koja nas finansira već godinama. 90% preko njih i uz pomoć drugih privrednika koji nam pomažu kako finansijski, tako i na druge stvari. Svi ste vi skijaši i vašu decu normalno učite da skiju od malih nogu. I to nam je prvenstveno cilj, da što više vremena provedu u prirodi ovdje na Goli, na skijanju, da nauče da skijaju prvenstveno, da provedu vreme, da se druže, da ostave telefone, laptopove, to. Bravo. Nemamo internet ovdje, nemamo ništa, znači, deca se druže, komunicira između sebe, ne preko telefona, naravno. Tako je, to je mnogo važno. Treba li da skinemo malo? Pa da igranjam. Jedan malo, ovo, nekradna, ti, hvala. Imaš tremu. Ja. Pa to je prvo takmičenje. Prvo takmičenje. Jeste, jeste. I kako ga spremaš kao otac? Pa spremali smo ga malo, on je kao najmlađi učesnik na stazi ovdje. Ove godine, pošto ima 4,5 godine, još uvijek nema 5. I sad kako vežbamo? Znači, plava kapija... Plava, crvena kapija, leva ruka, tako? Leva ruka. A plava, desna ruka. Crvena, plava, crvena, plava, crvena, plava. Ajde. Pravi si. Pravi si, momak. Ti, dakle, ove godine braniš zlato. Da. Koje si osvojio prošle godine na ovom kupu, jel? Koliko imaš godina? 8. 8? Kad si počeo da skijaš? Ne znam, tačno. Tata, kad je počeo? Počeo da skija pre 3 godine. Ne, ali tata ima tremu, kako to ide? Nemam ni tata tremu. Prošle godine prvi put kad je nastupao, bilo je oko 20-ak takmičara. Rekao je odmah, ja sam došao da osvojim zlato, došao da osvojim prvo mjesto. Mi smo malo onako bili sumnjičavi, ali eto, svoje je prvo mjesto i ove godine smo došli onako s puni samopouzdanja da svaka, i ove godine osvoji zlatu medalju. Svaka čast, ili mogu ja od tebe malo samopouzdanja u životu da dobijem? Da se pripremi Mirković Tomislav. Ajde, Niko! Prvo mjesto, Marović Sofija. Svi klub Golija Ivanjića. Bravo, Soka! Prvo mjesto, kategorija Dečaci Pahuljani. Mijajlović Jovan, svi klub Golija Ivanjića. Prvo želim svima da čestitam. Hvala vam. Svaka čast, važno je učestvovati, nekom je i plako. Nemoj slučajno da se nerviraš, treće mjesto, bit će sljedeće godine drugo, jel tako? Bodrimo se, međusobno, čula sam. Super ste, drugari. Čim se bavite skijanjem? Pretpostavljam da volite sneg, sport, planinu, jel tako? Ajde, gore glavu, ej! Kako čuvate prirodu? Pa, gore! Skaži, maco. Tako što ne bacamo smeće u... Ne bacate smeće van kanti, jel tako? Da. Kako još čuvamo prirodu? Tako što štićemo životinje. Štitite životinje, tačno. E, i kaži ti, srce. Ne se, tačno, ne sečemo drveće, to je vrlo važno, ali pada još nekom nešto na pamet. Zagađujemo vas. Ne zagađujemo vas. Jest, i to je tačno. E, pazite, šta sam ja sad donela? Ja sam donela, da li neko zna šta je ovo? Ne. Bravo, srce moje, jeste. Ovo je masna kugla, hrana za divlje ptice. Sad ćemo mi, hoćete da mi pomognete? Da. Ovde su trebali da dođu Viktor Savić i Jaca Radojičić, glumci koji vode inače ovu emisiju, ali su se zaglavili negde. Nikako da stignu, verovatno će stići kasnije, a mi ne možemo da čekamo jer nas čeka žurka, jel tako? Da. Pa ćemo da mi uradimo zajedno ovu ekološku akciju. Da svako uzme po jednu kuglu, jel može? I lepo da okačimo, da hranimo ptice preko zime, da imaju hranu, jel važi? Da. Mnogo vam hvala. Thank you.
Znaš kak ih ponudio? Tu kileći. Jedan na srcu. Evo, nalazimo se u mestu Dajići, to je Ivanjička strana Golije. Videli smo Novopazarsku koja je predivna, a ništa manje lepa nije ni ova Ivanjička. Da, treba se nađemo ovde sa našim kolegom i bratom Maričajom i rekli su nam, to je valjda to sad, ja ne znam gde su, rekli su nam kod kafane Nole, volite narod Golije. Evo nas. Oho, jednom praštaj se, braćo. Išao sam po grejanje. Gde si, Srbine? Ovde. Dobrodošli. Svage. Ovde zna da bude malo hladno. Dobrodošli. Da se malo smrzneš. Ajde, ovako da nas... Ajde, dođi vidi ovam. Ajde da malo pričamo ovako. Šta ti to, brate? Benzin? Da. Priroda, nalazim se na Golim. Prato je, prelepo je priroda i dosta snega i dosta je hladno sada, ali dobro, evo već pada noć, tako da... Šta, sa ulaskom u 21. vek, Golija je postala ozbiljan rezervat biosfere koji je zaštićen UNESCO. Tako da je UNESCO se trudi da ovo zaštiti od neke divlje gradnje. I ovde divlja priroda, ona prava, iskonska. Da, da. Dobro, kažemo ljudima da si ti ovde odrastao. Da, moja dedovina je obroncima Golije, mogu tako slobodno da kažem. A kada smo hteli da idemo u avanturu, onda smo išli u... Dolazili ovde na Goliju. Ja nisam nikad skijao, moram priznam. Ja sam volao da se sam... Ti si uglavnom dolazio leti, zato si sad u kožnoj jakni došao. Tako je. Bez rukavice. A dobro, navikli smo. Znači ti si sankao, a sad se šankaš. Da, sad se šankaš. Sad samo šankanje. Sad se šankam. Da. Sa nama je i predsjednik opštine, on će da nam kaže detaljnije neke podatke o Goliji, a njega ste mnogo češće mogli da vidite nego nas na TV-u, zato što kada neko ozbiljno se bavi spašavanjem ljudi i smetova, uvek je on bio tu da saopšti kako je to sve prošlo, tako da je bolje da on kaže neke... Ali samo saopšta, ja sam čuo i da spašava ljude. A da, da. Vidjeli ste pazarsku stranu Golije, vidjeli ste i našu stranu, to je sve jedna te naša Golija, koju se trudimo se da očuvamo i da sačuvamo. Ono što mi možemo da prikažemo ljudima jeste lepota, ali i surovost. I stalno apelujemo da koliko je lepo, koliko treba da dođu, da vide, da upoznaju se, druže, toliko da se informišu kada kreću na Goliju. Potez prekog brda koji je pogled prelep, gde vidite pola Srbije, pola Kosova, Crnu Goru, je toliko lepo, ali toliko može biti suro, pogotovo u noćnim satima. Bukvalno stanete sa automobilom, za 20 minuta ste zavijani, do retrovizora vam je sneg. E onda nastupamo mi i naše ekipe koje se trude da stignu što pre do ljudi, poznajemo teren dobro, opremljeni smo, obučeni smo. To je neki deo mimo opštinskog posla koji radimo, koji ne volimo da radimo, volimo da uživamo u prirodi, ali pomažemo svima jednostavno. Znači, zvono na telefonu se ne gasi? Pa ne gasi se u ovim vremenima i u ovom vremenskom intervalu. Sad, fale nam sadržali, fale nam skijališta, ali naš je cilj, plan, imamo zaštitu od UNESCO, imamo i podršku resornih ministarstava godinama unazad, da se očuva Golija, da ovde bude ski centar, a da naši sadržaji budu u Ivanjici. Odnosno da ovde kad se bude gradilo, budu građeni i katuni, da bude građeno ono što je Golija, što se nalazi za vas. Da, da. Daščare, planinske, daščare, tako je. Daščare, brvnare, da nemamo urbane hotele. Tako je, pa naravno. Znači da u Ivanjici bude sedište, hoteli i to. Jeste, a da ovde bude dnevna i noćna varijanta skije. Ovde imamo svake godine polaznike, preko 200 naše dece iz Ivanjice ovde uči da skija. Prošle godine su imali saradnju sa Kancelarijom za Kosovo i Metohiju. Bravo. Doveli smo oko 200 mališana sa Kosova koji su prvi put stali na skije ovde i naučili su da skijaju. Kada je rađeno istraživanje Jako kamena 1831 metar, pobeđuje skoro sve planine u Evropi u istim vremenskim intervalima, to je januar, februar, početak marta. Čak i ako izgleda neverovatno, imamo snimke od 17. aprila, pokazao sam ti malo kako to izgleda i šta je 17. april kada je sneg do pojasa. I to traje do juna. Jeste, tako da imamo ozbiljan kapacitet za pravljanje veštačkog snega, ono za produžetak ski sezone. Ono što je dobro je konačno krenulo da se radi i očekujem već da ćemo krajem 2024. početak 2025. na odvraćenici imati prve skijaše, ali to ništa neće ugroziti naše postojeće Dajiće, gde je mnogo Ivanjičana i naših ljudi iz okruženja naučilo da skija. Koliko ti nisi bio, brate, ovde, sad iskreno? Pa ja često dolazim u Ivanjicu, jer su mi roditelji ovde.
Ali dobro, ne, penješ, na Goliju, pa desi se onako jednom u dve godine ode malo u avanturu. To, ali ono što treba istaći, što je važno, da u svim ovim brvnaricarama često se desi da ima neki šank. Ja predlažem da odemo da se šankamo. Vidim da je vreć u brvnaricama je već... A samo ovoliko je popio.